ispred. Evo ja. Vaša 4 fotografija. Ovo je tekst pesme, jel? Možda. Hvala vam puno. Baš lepo. Hvala. Pa dobro. Vaš. Da vidim. Da ti samo to. Cveće. Još cveće. Cveće, na kome piše 4. Pazi, jedno da ne padneš, vidi. Ima još mnogo. Hvala. Ima još. Hvala, sjajno. Konačno i ja imam peha. Vidjet ćemo vaše mali odostivali tu. Malim krezovima. Da. Hvala vam 403, sjajno ste bili. Lepo bilo s vama 4 godine. Baš lepo. Hoćete da idete? Idete s nama u pet. Hoćete se nam u pet. Hoćete? Idete u 5. veseli, spremni, nasmejani, sve znate, sve možete. A? Može. Ja sam vidjela, vi se hvatili. Da, peha.